prošle godine pet filma snimamo u Temsku. Pet filmova je snimeno u Temsku, ja sam u jedan čak i učestvovao. I dao svoj doprinos mesta zajednice kako god je mogla. Čak smo dobili od produkcije Australije i krst koji smo postavili u centru sela, na kontu toga to je bilo spaljivanje veštica, to je svašta bilo. Znači, i sama priroda i ambijent, verovatno, uklapa im se u koncepciji, to je u režiji filma. Tako da i ovo sa što treba da bude taj festival dokumentarnog filma, negde 15-ak filma, koliko filmova treba da se prikaže, i to verovatno ima neki uvod od ranije. Da su i taj festival će biti održan ovde u Temskoj? Jeste. Kada? Od 22. 23. 24. 25. Mi smo utrošili dosta truda finansijski, nemamo, ni smo imali na budžet tako nešto, da uredimo sam Dom kulture koji je bio prepun bioskopskih stolica, pa to ne znamo gde više da sklonimo, to godinama stoji tamo. Pokušali smo malo krov da proredimo da to ne kape. Prozori, umesto da prozori, mi smo lomili stakla zbog bezbednosti da neko ne bude povređen. Ja sam godinama tražio da se Dom kulture, da se zamene stolarija, da to bude na neki način da liči na nešto. Preko javne radova sam spoljnu fasadu uradio, krov, koliko smo mi mogli u granicama naših mogućnosti.